A? Ajde. Ajde. Na terasi, puna terasa, puna plaža ljudi, djece, žene, krcato puno, jučer nije bilo nikad, sve puno. Punim gasom gliser lete ovom linijom, direkt. U ljude, to je bilo ko na onom filmu Zdravi uzročna. To je razglas i onda panika, neko gasio motor, ne znam tko. Pričali su da neko ispod brodića, nije bilo nikoga ispod glisera, srećom. Gliser išao, nije bilo nikoga. Na gliser bez vozača. Bez vozača puni gas. Možete pogledati još me. A šta reci, znači nije niko stradao? Vi ste bili tu sa familijom? Niko, ja sam bio treći red. Panika, još žena se ogrebla. Malo je bilo grdo.